Sada ću da uradim zadatak broj 3, znači napisati program sa grafičkim interfejsom koji će kreirati tabelu sa 5 kolona i 20 redova. Tabela sadrži slučajno generisane brojeve od opsega od 500 do 1500. Otvorimo NetBeans, već smo znači, u prošlom video tutorialu napravili ovaj projekat. Sad nam treba drugi paket, znači desni klik na Source Packages, New Java Package i napisat ćemo zadatak 3 i kliknemo na Finish. Kada smo kliknuli na zadatak 3, desni klik, New i treba nam JFrame Form. Ovdje ćemo da napišemo slučajno generisani brojeve. Kliknemo na Finish. Sada će nam se otvoriti znači ovaj naš JFrame form. Malo ćemo da ga raširimo. Recimo ovako. Malo ćemo i da ga produžimo. Izaberemo sa desne strane tabelu. Stavimo je tu. Malo raširimo. Desni klik na tabelu. Change variable name i nazvat ćemo tabela. Kliknemo na OK. Zatim desni klik, idemo na Customize code. Otvorit će nam se ovaj prozorčić. Idemo ovdje u drugi ovaj combo box, izaberemo custom property i izbrišemo znači ova 4 reda. Null, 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 null. Zatim ovdje ćemo da promijenimo naziv kolona u kolona 1. Pa možemo da kopiramo ovu kolona. Pa ovdje ovako stavimo, pa tu, pa tu. Pa ćemo, pošto nam treba kolona 5, stavimo zapetu, navodnike i napišemo kolona 5. I kliknemo na OK. Pored ove tabele treba nam jedno dugme. Uzet ćemo ga odavde i stavit ćemo ga tu. Desni klik, edit text i napisat ćemo generiše. Zatim desni klik, change variable name i nazvat ćemo ga isto generiše. I kliknemo na OK. Zatim desni klik na generiši, idemo events, action, action performed. I sada u action performed napisat ćemo znači, kod pomoću kojeg ćemo da generišemo slučajne brojeve i da te slučajne brojeve stavimo u 20 redova i 5 kolona naše tabele. Prvo ćemo napraviti nazive kolona, znači napravit ćemo jedan iz objekata, object, pa niz i kažemo nazivi kolona. Jednako je, otvorimo i zatvorimo veliku zagradu i stavimo tačku zapetu. I sad između ovih velikih zagrada napisat ćemo nazive naših kolona. Znači kolona 1, pa zapeta, pa opet navodnici, pa kolona 2, ostavite zapeta, pa navodnici, kolona 3, pa kolona 4 i kolona 5. Ok. Sad nam treba default table model. Znači, pišemo default table model. Dtm jednako je new default table model. Kliknemo ovdje sa strane i kažemo add import for javax.svin.table.defaultTableModel. Ok. Stavimo kursor miša ovdje tačno posle default table model. Kliknemo ctrl space i izaberemo recimo ovaj drugi object column names input row count.
Znači, prvi parametar će biti naziv kolona, a drugi parametar će biti broj redova, trenutno je taj broj redova 0 i stavimo na kraju tačku zapetu da zatvorimo ovu naredbu. Posle toga napravit ćemo red koji će biti u stvari niz objekata, znači object. Stavimo ovu otvorenu i zatvorenu srednju zagradu i nazovimo ovo red i kažemo jednako je new object i ova naša tabela treba da ima 5 kolona. Zato će ovaj red ima znači 5 zapravo 5 elemenata u nizu. Zatim ćemo pozvati klasu random koja će nam služiti dalje ne rešimo nasumične brojeve, znači random jednako je new random. I uradimo znači isto import, ovdje kliknemo, kažemo add import for java util.random. Zatim napišemo jednu for petlju, kažemo int i da je jednako 0, i je manje od 20, jer nam treba znači 20 redova, a 0 se broji, znači iće od 0 do 19. I kažemo i plus plus, znači i će se uvećavati za 1 pri svakoj iteraciji. Otvorimo zagradu, zatvorimo zagradu. Unutar ove for petlje napišemo još jednu for petlju. Ovog puta int y, i kažemo da je jednako 0. Y je manje od 5 jer imamo 5 kolona. I kažemo y plus plus. I sada u ovoj drugoj petlji popunjavat ćemo ovaj naš red. A red ima, vidimo, 5 kolona, zato idemo ovdje, znači y do 5, da bude manje od 5. Pa ćemo reći red od y sa indeksom y jednako je random.next int. Zatim otvorimo zagradu i zatvorimo. I unutar zagrade opet otvorimo i da zatvorimo zagradu i u toj drugoj zagradi napišemo sad opseg nam je od 500 do 1500, znači pišemo 1500 minus 500, a posle ove zagrade kažemo plus 1 i posle ovde napišemo isto plus 500. Malo odvojimo i stavimo tačku zapetu. Posle ove for petlje, znači vidimo gdje se od dana počinje i gdje se završava, kliknemo Enter i kažemo DTM, to je ovaj naš default table model, DTM, tačka, add, row i prosledimo ovaj niz objekata red. Ok. A posle ove završetka, ove prve for petlje, vidimo gdje počinje, vidimo gdje se završava, ako stavimo kursor miša recimo ovdje. Znači kliknemo na Enter i kažemo tabela.setModel i proslijedit ćemo DTM default table model. Sačuvamo ovo, probat ćemo da pokrenemo, znači desni klik, run file. I ako kliknemo na generiši, dobit ćemo znači 5 kolona i 20 redova. Ako kliknemo opet, vidjet ćemo svaki put se generišu nasumične brojevi u opsegu od 500 do 1500. To bi bilo to.